Nastavljamo jutarnji program. Naš naredni gost, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, gospodin Petar Petković. Petre, dobro jutro, dobrodošli. Srećni praznici. Nismo se videli u ovoj godini. Dobro jutro, bolje vas našao. Šta se sve dešava? Mi pratimo i predviđanja i nagađanja i događaje u celom svetu. Sve ono što može uticati na pitanje našeg razrešenja, pitanja Kosova. Očekuju se izbori, oformljen je specijalni tim. Imate li neke informacije više, nešto što nas može ohrabriti da uđemo pozitivno u ovu novu godinu? Prvo bih hteo da kažem da proteklih dana se suočavamo sa velikim poplavama koje su zadesile prostor Kosova i Metohije, dakle posebno srpske sredine i albanske sredine takođe. Naravno, reagovali smo odmah, poslali i ljudstvo, i pomoć, i crpne pumpe, sve što je potrebno kako bi pre svega vodu izvukli iz najugroženijih domaćinstava, a najviše su postradala sela u Kosovskom Pomoravlju, u centralnom Kosovu, tamo Lipljan, Gračanica, Gušterica, Kuzmin, Plemetina, nadošle su Labi, Sitnica, dole u Kosovskom Pomoravlju, Binačka Morava, ali i od sinoć raste i Ibar, tako da... Mi smo juče imali u jutarnjem programu uključenje upravo sa lica mesta koleginica koja je upravo to i rekla. Videli smo i slike i snimke. Prvo pitanje je bilo da li su svi ugroženi, to jest one osobe kojima je kuća bukvalno voda ušla direktno u kuću, da li su svi dobili krov nad glavom i ovo privremeno nekom? Naravno, naravno. Prvo smo se pobrinuli za one koji su najugroženiji. Tako da niko nije ostao, što bi se reklo, napolju, pogotovo ne sada kada je ovo hladno vreme. Odmah smo reagovali, paketi pomoći i u hrani, i u vodi, i u svemu što je potrebno su dostavljeni, pogotovo za ona sela, a imamo tamo dva sela, Ajnovce i još jedno u Kosovskom Pomoravlju, gde je stradao most, pa zbog toga su ta sela i odsečena. Dakle, činimo sve, izlaze i naše opštinske komisije na lice mesta, oni su zapravo i juče i danas će biti na terenu da se popiše sva šteta i država Srbija, Kancelarija za Kosovo i Metohiju će sanirati i odnosno pomoći da se sanira sva šteta koja je nastala i prouzrokovana zbog velikih padavina i poplava. Evo, vidimo upravo ove snimke. Rekli ste da se najviše radi na crpnim pumpama, da se izvuče zapravo ova voda, zatim kreće i sve ono ostalo kako bi u najkraćem vremenskom roku bila sanirana šteta. Ali šteta je ogromna materijalna, zar ne? Kao što rekoh, dakle, i Ibar sada raste, tako da je i sinoć 100% poljoprivrednog zemljišta u opštini Zvečan potopljeno. Voda je došla do samo par kuća, tako da gore na severu nije tako alarmantna situacija kao što je južno od Ibra, ali prosto reč je o elementarnim nepogodama, sa njima moramo da se borimo. S druge strane, znate, kada nemate pristup, pogotovo kad govorimo južno od Ibra, čišćenju reka, jer mnogo otpada dolazi upravo iz albanskih sredina, nastane ovakav problem. Ali rešavamo i tu smo sa našim narodom i borit ćemo se i naši ljudi i moj tim iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju su non stop prisutni. Ja sam bio pre par dana, dva dana proveo sa našim ljudima i trudit ću se i da u narednom periodu budem prisutan. U svakom slučaju mi smo formirali i poseban tim koji je u koordinaciji sa opštinskim kriznim štabovima dole na terenu, sa Crvenim krstom. Nakon što se voda bude povukla, mi sada, kažem, već smo uputili crpne pumpe i te sušače, što je najbitnije, a onda nakon toga treba da usledi i ta dezinfekcija svih tih površina gde je bila voda. Tako da sa našim institutom koji se bavi time smo se već dogovorili da pošalju određenu količinu tih dezinfekcijonih sredstava da bi ih odmah krenuli i sa prskanjem svih tih površina. U svakom slučaju, ono što sam i rekao, muka našeg naroda na Kosovu i Metohiji jeste i naša muka. Nikada nećemo ostaviti naš narod, borit ćemo se zajedno. To je ono što mogu da poručim i u ovakvim kriznim situacijama mi zapravo pokazujemo koliko vodimo računa o našem narodu na Kosovu i Metohiji. Lako je biti dobar u dobrome, ali treba se pokazati upravo u ovakvim situacijama. Tako je. Evo, jedna slika poklapa drugu. Nažalost, gledamo ove slike zaista poplavljenih domaćinstava.
Juče smo imali uključenje ispred Srpske solidarnosti gde su bile podela paketića za naše najmlađe, kako kažu, junake. Ali ovo je zaista nešto što je priroda, prirodna katastrofa, to je nešto na što ne može da se utiče. Mi smo ovo pripremili 8000 paketića, jedan deo smo podelili za novogodišnje i božićne praznike, a drugi deo smo ostavili za Srpsku novu godinu. Međutim, s obzirom da se ovo desilo, ti paketići čekaju i naša dečica će ih svakako dobiti. Sada je najbitnije da se sanira šteta koja je nastala usled poplava. Veliki je strah bio, bar po ono što smo mogli pročitamo i da čujemo izjave, da ukoliko bude velikih oštećenja, koliko će ljudi uopšte želeti, čak ima oni koji nisu tu možda živeli kada se uruše neke kuće, kada ostanu pod vlagom. Dakle, to je apel za sve one koji možda nisu bili tu da dođe, se to sredi, da to ne ostane tako. Da vam kažem, reč je o desetinama kuća, odnosno domaćinstava koje su poplavljene. Nije situacija, da kažem, katastrofalna. Dakle, voda je došla uglavnom do onih domaćinstava i kuća koje su bliže rekama, koje su se izlile potocima i tako dalje. Ali, kažem, u svakom slučaju i tu reagujemo i činimo sve. Atari i sela su poplavljeni. Dakle, ta šteta je velika, ali kada je reč o domaćinstvima, tu možemo da kažemo da je negde otprilike oko stotinak domaćinstava kuća koja su poplavljene i uglavnom dvorišta, pomoćni objekti i podrumi. Dakle, u samo par kuća je voda direktno ušla u kuću. Ali i to rešavamo. I to će se rešiti. Evo, kao što smo malo pre i nego najviše sam rekla, mnoge stvari će uticati na našu politiku vezano za Kosovo. Šta očekujete u ovoj godini? Jel očekujete ponovo? Sećam se, ako se ne varam, tačno pre godinu dana negde se i najavljivao neki septembar kao vatreni septembar, da će biti puno izmena, da će biti puno promene, da će se očekivati mnogo provokacija, da će se očekivati ta tenzija politička. I biće provokacije i u vreme izbora i za vreme nemačkih izbora koji su možda ključni za Kosovo. I povezani, tako je. Da. Dakle, mi smo mogli da vidimo... Da sve ono iz Vašingtona ne važi, da to ne mora se provodi. Da vam kažem, juče je bila izjava gospodina Lajčaka koji je rekao da nastavak dijaloga će svakako sačekati završetak izbornog procesa dole u Prištini. Ali ono što se ponavlja iz godine u godinu, tako slobodno mogu da kažem, jer gotovo svake godine imamo izborni proces dole u Prištini. Tri vlade su pale. Tako je, tako je. Tako da ono što je tu sada suština i što se ponavlja, kao što sam rekao, to je da svaki put kada treba da se održe izbori, preizborne kampanje, albanski političari se utrkuju kako će da povećaju svoj rejting, a najbolji način da to urade je taj što onda udare po predsedniku Aleksandru Vučiću, po državi Srbiji i srpskom narodu na Kosovo i Metohiji. Shvatili su da im je najbolji sport, da tako kažem, antisrpska retorika, jer to donosi najviše glasova. Sada kada se međusobno utrkuju ko će više glasova da dobije, ko će da bude novi mandatar, ko će da sastavlja vladu i tako dalje, oni ne mogu da izlaze sa konkretnim rezultatima i u oblasti poljoprivrede, privrede, zaposlenosti, jer tamo je situacija, Mariću, katastrofalna. Predsjednice Republike Kosova. To se sinoć dešavalo i ako ste mogli da pratite do kraja, ja sam odgovorio odmah na taj tweetom, naravno, na tweet, reč je o njihovoj zvaničnoj službi Evropske komisije koja je predstavila sastanak gospodina Varhelija i Vjose Osmani tako što su rekli predsjednica takozvane, ja kažem takozvane, Republike Kosovo. Oni su odmah rekli Republike Kosovo. Oni su tako rekli. Mi smo odmah reagovali. Ja sam odmah reagovao i pitao neka nam Evropska unija objasni po kakvom sporazumu i kada su oni to priznali Kosovo. E su se možda oko toga dogovorili sa Grčkom, Španijom, Kiprom, Rumunijom, Slovačkom. Dakle, mi dobro znamo da Evropska unija počiva na vrednostima prava i pravde. Tako da ne bojimo se nikakve sile i nije država Srbije uopšte naivna kada tako nešto vidi. A ne bih rekao ni da je greška, baš da tako neko pogreši. Zato što Evropska unija i sve njene službe, sva njena tela, uključujući Evropsku komisiju, moraju da budu statusno neutralni po pitanju Kosova i Metohije. Jer ako oni priznaju takozvano Kosovo, čemu onda dijalog?
Pa dijalog u Briselu postoji upravo zbog toga da bi došlo do normalizacije odnosa Beograda i Prištine, a ne nekakvog međusobnog priznanja kako sada govori Hoti i kako je ranije govorio. A to govori, znamo, zbog unutrašnjih sada razloga za svoju unutrašnju političku i društvenu javnost Albance, jer su izbori i oni se sada utrkuju i govore ako se dijalog ne završi međusobnim priznanjem, ponovo ćemo uvesti reciprocitet. A koji reciprocitet? A kojim sporazumom je to dogovoreno? Pa toga nema. Mi smo potpisali 48 sporazuma i dogovorili do sada. Priština je ta koja mora da sprovodi sve one sporazume koje su potpisani. Mi smo naš deo ispunili, sproveli kao ozbiljna i odgovorna strana. Zajednica srpskih opština i dalje čeka kao najvažniji deo briselskog dogovora, ali i mnogi drugi sporazumi. Tako da kad juče Vjosa Osmani kaže kako treba da se pritisne Beograd da bi se ispunili sporazumi, očigledno da ona ne razume... Nije ona prva koja je govorila mi ćemo stvoriti zajednicu srpskih opština kad Srbija prizna nezavisnost Kosova. To je govorio i Haradina. Znači, ili se pravi naivna ili ne razume da zapravo Beograd je sve ispunio, odnosno neće da razume, da budem apsolutno jasan. Dakle, mi smo naše ispunili, ali s druge strane pozdravljam to što je rečeno da sve mora da se sprovede. Mi smo za to i mi na to mi insistiramo. Mi isprovodimo. Dakle, svakog dijaloga mi tražimo da se sve ispuni. Dok se ne završe nemački izbori, pre toga dok se ne završe američki izbori i onda će to doći do srpskih izbora. Tako da oni odlažu sprovođenje bilo kakvog dogovora za 2-3 godine. Jednu stvar oni ne razumeju, da je Srbija međunarodno priznata država i da smo mi članice međunarodnih organizacija i nama ne treba nikakvo priznanje od strane Prištine. Kako ljudi to ne shvataju? Ako ono što nama treba, što sam i pre neki dan rekao, ljudi, to je kompromis, kompromisno rešenje, moraju da shvate, ako žele da se dogovore sa nama, ako žele budućnost za svoje društvo, za svoj narod, mora da se dogovore sa Beogradom. Šta je kompromis? Šta spada u kompromis? Kompromis znači da se nađemo na pola puta. Evo, vi ste tu, ja sam ovde. Da se nađemo negde na sredini ovog stola, gde neće jedna strana sve da dobije, a druga sve da izgubi. Nego da podjednako izgubimo ili pak podjednako dobijemo. Kako da zaštitimo i srpske nacionalne interese? Zaštitimo vitalne srpske interese. To je ono što je izuzetno važno. Dole imamo naš narod, naše crkve, naše manastire. Ja sam sada za Božić i Badnji dan bio dole. Dakle, da vidite kako je živa naša tradicija, naša vera, kako ljudi žive. Išao sam u sečenje Badnjaka pre sunca, kako nalažu naši običaji, pa na paljenje badnjaka uveče, dakle, u Kosovskoj Mitrovici, pa sutradan na božićnoj liturgiji u našoj Gračanici. Ove godine proslavljamo 700 godina od podizanja manastira Gračanica, koju je kralj Milan sagradio. Poplava je daleko od manastira Gračanica. Ima poplava i, pošto je tu i reka Gračanka, i u samoj Gračanici, ali nije ugrožen manastir, pogotovo manastir je i sa zidovima zaštićen, tako da manastir je bezbedan. U svakom slučaju, hoću da kažem, mi imamo naš narod, dosta ulažemo. Evo sada, tokom Badnjeg dana, ja sam podelio ispred vlade Republike Srbije 36 stanova koje je Kancelarija za Kosovo i Metohiju sagradila. A sagradili smo 8 zgrada. Čekamo da komisija završi svoj posao i vrlo brzo biće ukupno 96 stanova koji će biti podeljeni posebno mladim bračnim parovima, porodicama sa više dece. 8 zgrada u Kosovskoj Mitrovici, 7 zgrada u Leposaviću, 3 zgrade u Zvečanu, 2 zgrade u Zubinom Potoku. Gradimo iz temelja novu bolnicu u Gračanici od 6 miliona evra. Dogovor je prvo bio da to bude bolnica od 2 miliona evra, ali sada, zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću i vladi Republike Srbije, taj iznos biće povećan na 6 miliona. Imaćemo velelepnu bolnicu koja će da pre svega bude zdravstveni centar za Srbe i iz Kosovskog Pomoravlja, gde imamo i zdravstveni centar u Pasjanu, zatim iz Metohije i centralnog Kosova. Mnogo radimo i mnogo toga ćemo još da radimo. A znate zašto možemo i zašto toliko sada sredstava odvajamo za prostor Kosova i Metohije? Zato što ima para u budžetu, zato što se ozbiljno vodila ova država.
I zbog toga što smo u mogućnosti, kada smo ekonomski jaki i snažni, da pomažemo i naše Kosovo i Metohiju. Pa ja sam srećan što smo uspjeli da realizujemo sve te projekte i u vreme korone. U najteže vreme. Šta je bilo sa vakcinacijom srpskih živalja u Severnoj Mitrovici i u srpskim opštinama? Dobio je vakcine, onda je došao napad iz Prištine da je to šverc lekova. Međutim, prošli put kad su objavili u Prištini da su bacili srpske testove u kontener, vlada Kurtija je prihvatila te testove i s jedne strane je vodila takvu propagandu, a s druge strane je sarađivao u akciji da se... Mislite da su ih bacili? Nisu ih bacili. Pa nisu ih bacili. Pa svaki test je bio kao pravo blago. Praktično oni... Mi smo 1000 testova u najteže vreme poslali. Oni osim i Srbije ne mogu ništa ni dobiti. Ni od koga. Iako misle da imaju podršku međunarodne zajednice. Ono što takođe Priština ne razume, ona u želji da postane nekakva država, u želji da izgradi i završi to svoje pitanje statusa, što je za njih noćna mora, a opet s druge strane ja ću reći nedostižan cilj. Zato što država Srbija, predsednik Aleksandar Vučić i Beograd ne pristaju na politiku ucena i napada, gde se, kao što smo malo pre govorili, traži od Srbije da prizna Kosovo. Mi na to ne pristajemo. Oni nisu ni svesni svog mesta. Mariću. Vidimo da Edira putovao u Ameriku, da se vidi sa predstavnicima Pfizera. Da on, posle svega, iako je Albanija u NATO, ima 900 vakcina, je došao do 900, da niko ne obazire se na njega, ali pogotovo na Kosovo. Mariću, 60% je nezaposlenost na prostoru Kosova i Metohije u albanskim sredinama. Njihov zdravstveni sistem je pred pucanjem. Niti im daje... Da vam kažem, oni svojim postupcima pa pucaju pre svega u sopstvene noge. Kada su uveli takse od 100%, to nije samo nanelo štetu Beogradu i Srbima na Kosovu i Metohiji, pa njihovu privredu, povećalo cenu proizvoda i u albanskim prodavnicama, da i Albanci su morali da plaćaju više za osnovne životne namirnice. To je znači bilo kada je reč o tome, pa kada su hteli i uveli one recipročne mere, pa to je takođe uticalo na životni standard Albanaca na Kosovu i Metohiji. Pa sada, kada su pre nekoliko nedelja upadali na sever Kosova i Metohije njihovi inspektori da zaplenjuju lekove van pameti u vreme korone, da zaplenjuju lekove u bolnicama i apotekama zbog toga što te lekove koriste Srbi u vreme pandemije, koji treba da se, dakle, tim lekovima i antibioticima leče. Jasno vam je da je tu jednostavno pogubljen svaki kompas i da u toj situaciji Priština se ponaša vrlo destruktivno. Njima je sad samo u interesu i samo razmišljaju kako će da se završe ovi izbori, kako će više glasova na tim izborima da dobiju, a to što kulja korona u albanskim sredinama, što nema vakcina, što nema testova, što je loša situacija, što njihovi zdravstveni radnici štrajkuju, oni pokušavaju da zamaskiraju time što će da, kao što sam rekao na početku, udare po predsedniku Aleksandru Vučiću i državi Srbije. Kao jednim blagim odgovornim krivicima. Druga je tu stvar. To što udaraju po nama i po predsedniku Vučiću, to vam najbolje pokazuje i govori ko se bori za srpske interese na Kosovu i Metohiji i za Kosovu i Metohiju. Pa neće oni da napadnu Mariću ni Mlađaju Đorđevića, ni Jeremića, ni Đilasa. Evo, kako gledaš ti na politiku srpske opozicije, gde Mlađa Đorđević kaže Milošu Jovanoviću, ajde da mi pomognemo Vučiću da izda Kosovo, pozda ga proglasimo za nacionalnog izdajnika. To je sva politika koja se vodi protiv Vučića. Mariću, a o kakvoj politici ti opozicije pričaš? Da li ona postoji? Toga nema. Znate šta je politika? Program, jasni ciljevi, konkretne ideje. Ovde se radi samo o mržnji prema predsedniku Aleksandru Vučiću i svemu onome dobrome što radi. Svaki put kad predsednik izađe sa novim brojkama, kad govori da je
povećana prosečna plata u Srbiji, da će do kraja godine biti 570 evra, da se povećavaju plate i penzije, da će do Sretenja biti usvojen novi paket pomoći srpskoj privredi, a do sada smo i privatnicima i građanima, do sada smo dali oko 6 milijardi evra u vreme korone. Dakle, kada se grade nove fabrike, kada se sada gradi 6 novih autoputeva, napada se predsednik Vučić, ugrožava njegova porodica, upućuju različite vrlo opasne pretnje smrću, što je apsolutno nedopustivo. I kad sve to vidite, onda je jasno da zapravo takva netrpeljivost se generiše pre svega iz izjava koje dolaze od neodgovornih opozicionara, koji bi bukvalno i da zgaze sobstvenu državu samo da bi naudili Aleksandru Vučiću i vladi Republike Srbije. Što je apsolutno neprihvatljivo. Pa oni sada, koji bi da brane Kosovo i Metohiju, videli smo šta je radio Borko Stefanović, u to vreme Borislav Stefanović, koji, dakle, dogovara sa čelnim ljudima iz State Departmenta da se zastane, da Amerika zastane sa priznanjem Kosova, da to ne ugrozi Tadića u kampanji, da Tadić može da pobedi, a posle nek bude šta bude. E, tako su oni vodili državu. Tako su oni vodili državu, pa se sada sećaju Kosova i Metohije, a uveli granicu između Srba i Srba 2011. Doveli Eulex, izmestili odbranu Kosova iz Ujedinjenih nacija na teren Evropske unije. Pa sve su uradili da upropaste Kosovo i sad nama pričaju kako mi izdajemo Kosovo. Pa Mlađan Đorđević je bio taj koji je bio savjetnik Tadiću u vreme kada je preko 90 država priznalo Kosovo. Narod to sve vidi i ono što je važno da u ovom trenutku imamo financijsku mogućnost da pomognemo našem narodu gde god da se oni nalaze, posebno u vreme ovih katastrofa, prirodnih nepogoda, virusa, svega. Srbija će, to jest Beograd će biti tu za sve naše sugrađane. Tako je. Hvala vama. Hvala, svako dobro.